Idu u pršelinu. Šta? Nisam čula. Ništa, šalim se. Teško. Diže se ovo. Teško. Kaže Milena, da smo bitni na televiziji. Rekla, a ne, da ti Bog... Ovako, dobar dan svim gledaocima i mojima kod kuće i da pozdravim svoje mrbeljane. Pa ovako, meni generalno najveća želja koja bi želela da mi se ostvari je da dobijem video poziv sa mojim roditeljima, ali ako... Ali ako ne može to, mogla bi i puno slatkiša da mi se donese i to i to. Hvala. Dobio sam novi privezak. To sutra na... Od jedne simpatije. Ne, od simpatije. Te vodila u Pariz ili... Hvala, Saro, slušamo Marijanu. Marijana, vreme da gledaoci čuju šta želiš sebi. To za ulazak. Kad podrom je stavili mu da ne može doći kako. Te vodila? E, stavi, stavi čak. Ne. Tu, na glumi struje. Gledaoci, pre svega mama, tebi sreća rođendan, vole vas najviše, da se što pre vidimo. Što se tiče novogodišnje želje ovde u eliti, pa ja sam jako skromna, ja bih najviše volela da to bude poziv za porodicu, naravno. Ukoliko to ne bude moguće, volela bih da me ujutru, tačnije jedno jutro sačeka korpa prepuna za kiša pored mog kreveta, i to bi bilo to što se tiče mojih želja u ovoj eliti. Prijetno. Hvala ti, Marijana. Sada slušamo šta ima da nam kaže i poželi Luka Majčica. Dobar dan svima. Ja bi za 2024. godinu poželio da mi koji čistimo, da dobijemo, ajmo reći, jedan, dva tjedna vodobranima ili da napravite 10 majica, znači lik moja karikatura, gore da piše ono, ono tri točkice i dole, ako može, da piše nemoj me fulat, to je ovdje naša fora za frkancija. Pa eto, ako nije problem, eto ja bi to zamolio. I veliki pozdrav svima, cijeloj WhatsApp podršci za sve. Hvala vam lijepo. Hvala ti, Luka, odmah posle tebe. Slušamo šta ima da poželi Miletova slađa. U stvari nije više Miletova, slađa, nema veze. Miletova uvek je. Od Ivane Miletova.
Dobar dan, dragi moji gledaoci. Za novu godinu bih najviše volela da budem sa svojom porodicom, ali pošto sam ovde i LTD i jesam, nažalost, to je posao. Jedino što želim je ovde da izgledam lepo. Kostu nadogradnja kose, šminka, haljina, cipele, da budem najlepša. Eto, to mi je jedina želja, pošto već ne mogu da budem kući sa svojom porodicom, naravno. Eto, to mi je jedino da izgledam lepo i cigare da imam, naravno, to mi je jako bitno, raspoloženje mi zavisi od toga, jer ovde sam katastrofa, nervozna, fali mi porodica, fale mi svi, tako da, eto, jedino što bi me možda to, ne garantuje da bi me i to usrećilo, ali da izgledam lepo, da budem lepa, to mi je jako bitno uvek, jer mislim da svaka žena, kad je lepa, osjeća se negde i sigurnije i bolje, tako da, eto, vola bi da budem najlepša. Ako ne lepa, nego najlepša za tu novogodišnju noć. Pozdrav, veliki, ljubim vas sve i volim. Stali smo tu, brate, danas i sve okej, sad se... I onda... Hvala ti, Slađo, odmah posle tebe slušamo Bojaninu Anđelu. Anđela, izvoli. E, Darija, no, poželi da tetka povuče tužbu. Da povuče tužbu? Šale. Ovako, dobroveče svim gledalcima. Pre svega želim da pozdravim moju porodicu. Mama, tata, volim vas puno. Đole, volite Seka. Želim da čestitam novogodišnje praznike svima koji slave. Tako da, pa moja novogodišnja želja, imam dosta, naravno, želja. To je da mi se pošalju, naravno, moje stvari, rep, da... gledam graciozno, naravno, za novu godinu tu, ali neke stvari što se desilo u eliti, voljela bih da se vratim na početak, da budem onakva kao što sam bila prvih mesec dana, da se neke stvari, naravno, zaborave. Ne mogu, naravno, da izbrišem trenutnu situaciju, ali kada bih mogla da biram, itekako bih se vratila na prethodni period i bila, naravno, normalna devojka koja je ušla ovde. Iskreno, pogubila sam se u nekim stvarima, ali nadam se, eto, ljudi greše. Tako da, eto, želim u narednom periodu da se predstavim baš onako kako jesam, kao prvih mesec dana, da tako i bude. Tako da to je neka, evo, moja novogodišnja želja i voljela bih, naravno, da vidim i svoju porodicu. Naravno da su ljuti na mene zbog svega ovoga. Nisu, naravno, očekivali neke stvari kao ni ja, ali eto, to su neke moje novogodišnje želje i eto, samo da mi roditelji pošalju, naravno, svu kozmetiku, stvari i naravno rep, to što sam tražila, ali to ću, naravno, kod Justin Biebera sve da kažem, ali to je to moja novogodišnja želja. Želim vam puno sreće, zdravlja, ljubavi i para. Naravno, bez para nema zdravlja. Tako da, voli vas vaša Špaki. Da. Šta ti misliš, ili su Vanja i Žana iskrene prijateljice?